Sretan ti Božić. Sretan ti Božić. Nećeš ostati na doručku? Ne, neću, imam posla, skupljamo hranu i odjeću za beskućnik. Aha. Ja ću pronaći nešto da im odneseš samo kad zatvorim. Može? Nisi baš morala mi otvarati. Ma znaš, ovi ljudi koji dođu ovamo nemaju nikog s kim bi proslavili Božić. Pa onda ovdje nekako osjete obiteljsku atmosferu. Da, to sam siguran. Imam nešto za tebe. Zvoli. Pripadao je tvom djedu. Hvala ti, da. Ej, Karolina, poštar je nešto ostavio za tebe. Dobro, idem ja, vidimo se kasnije. Vidimo se, ajde. Sretan Božić. Skoro sam zaboravila, također. Evo, izvoli. I? Gdje si bila za Božić? Ja sam bila na ponoć. Joj, trebala si samo čut muku. Mogu jednu kavu dobiti, molim? Je se možda za koncert klasične glazbe u Lisinskom? Evo, moji poslovni partneri mi poslali sa čestitkom. Povedi Luku. Klasika baš i nije moj izbor. A dobro, možda nađem nekoga ko će biti zainteresiran. Sretan Božić svima. Ej, sretan Božić! Ej, Nado, evo jedna sitnica za tebe. A joj, hvala ti puno. Stvarno je samo sitnica. Ma nisi trebala, stvarno nisi trebala. Ništa, ja vas pozdravljam, žurim. Bog. Ajde, pa. Jer Borna doma možda? Ne, otišao u vinariju. Onda sigurno nema vremena čestitat majci Božić. To uvijek može. Pitanje je samo da li želi. A ti si sigurna da on radi ono što želi? Ne, on radi ono što mu ja kažem, ako na to misliš. Zbog tebe me istjerao iz kuće. Ne, nije zbog mene. A jutro sam mu rekla da ti se javi. Ja sam možda pogriješila. Misliš da će htjeti pričati sa mnom? Karolina, na tvom mjestu ne bi se nadalo čulo, iako je Božić.